Ja ne znam šta se dešava, ali ovdje sve vrvi. Znači vrvi od ribe. Vrvi. Ovo su se sad igle crneje. A ovo dole ukljate, znači jata. Jata ukljata. Jata ukljata. Evo ga. Sad će biti luda kuća. Znači ovo nisam vidio nikad. Nikad ih nisam vidio u ovolikom broju. Bez nekog razloga. Evo. Pogledajte ovo. Ovo je luda kuća. Ovo ćemo na YouTube. Pogledaj tamo, Branka, koje su se podigle. Pogledaj kolike su se podigle.